Lena Kovačević. Ko ti je najlepša, jel tako smo rekli, najlepša koleginica? Najbolja koleginica. Ja ne znam ni jednu ni drugu. Najbolja riba. Bre, ne znaš Lenu Kovačević. Prelepotica. Ma znam ko su devojke, mislim žene, ali ne znam. Da biraj... Biramo najlepšu. Tako, tebi koja je ovako vizualno se najviše dopada. Lena za sada. Lena, okej. Lena ili Milica Pavlović. Ček sad. Pa moram Milicu, ajde. Što znači moram? Pa to ti kažem. A inače bi Lenu. Koleginica, drugarica, mlada, zgodna i sve to. Obrati pažnju. Diskrecija. Diskrecija, potpuno, da. Milica. I Odane, zašto? Sve isto. Zašto? Pa eto, imam valjda pravo na izbor neki. A dobro, ne pitam, mislim, ono, šta bude presud. Pa evo vidite da ste stavili ste ovdje u kupaćem kostimu, znači i Milica. Pa ne znam zato što je u kupaćem kostimu. Ajde dalje. Aleksandra Prijović ili Milica? Milica. Milica Pavlović. Pa viš kako se lepo namunjila i Prijovićka na ovoj slici. Znaš kako sam ja sad fina Stankovića, pa te ne prozivam. Znao sam da se radimo na Pavlović, naravno. Milica Pavlović, namjerno. Pa da li je moguće? Dobro, pa namjerno. To neću više 5 godina, čoveče, jednu da isti stvar. Da, prošlo je to, da, nemaj se. Ali okej, ali mi sad pričamo uopšteno. Evo, uopšteno. Milica Pavlović. Za sad je pobedio. Milica je osvojila, bravo. Milica.